da moraš selektirati što ćeš staviti u ovu malu vrećicu. Ovo je nama idealno za to vađenje. Uvijek vadimo nešto uz i sa strana, ali to je jako malo. Većina toga se skoncentrira ovdje u sredini, a da bi to očistili, mora biti polno za to. Ovo je nama idealno i sad smo se bazirali na tu sredinu i toga ima dosta.